Anđela, možeš da dođeš na sekund? Na sekund. A? Nemoj ništa ti da mi pričaš. Pusti me sad. Dođi. Mogu da ti pitam nešto? Ništa. Sad da misliš da te napadim nešto. A kako ti možeš da priđeš u ovom krevetu i da uzimaš stvari bez mog pitanja? Koje stvari? Nebitno. Malo pre mi je rečeno da si bila kod mog kreveta i da otvaraš kutiju i da uzimaš slatkiše. Nisam otvorila slatkiše, na šta je bilo? Ne, ne, samo sekund, znam ja šta pričam, ne zanima me ko je bio. Ja, ne postoji stvar kad me neko pita nešto da ja nisam dala. Ne može ni ti ni bilo ko pravo da prilazim u ovom krevetu i da uzima stvari bilo kakve bez mog pitanja. Kako stvari, čoče? Anđela, ja znam šta pričam, sam mi je rečeno, dve osobe su mi potvrdile. Bila je Jelena sa mnom, čoveče. Kako je to i kako je Jelena veze ima? Jelena ima tu, ja sam uzela, kad smo bili sad u sobi, ja sam rekla, ej, Maja ima Ferrero Rocher. Dobro. I ja sam rekao, da li da uzem? Kaže, pa Stefan i ovi si uzimaju. I rekao, ajde, uzem sam jedan. Nije poenta u tome. Pa nemoš šta da li da me neko pita. Nego dođeš, pitaš mi, ja ti dam. Kako dakle vamo pravo da vi otvarate moje stvari? Ne razumem da mi prilazite krevetu. Mi smo otvarali ništa. Ali ne zanima me, nema prilaženja mom krevetu. Ja to ne gotim, jer ja dolazim kod tebe, te pitam nešto bez pitanja. Kad ti nešto nisam dala da me pitaš? Nikad. Ali nemoj to da radiš. Meni je to ružno, ja to ne gotim. Dobro, nisam ni htjela, mislim da samo sam htjela kao jednog da dam. Ma nije problem čokoladice, ja bi tebi dala celu kutiju. Znam. Ali ne možeš da mi uzmeš stvari bez pitanja. Znači, ne postoji opcija, ja to mrzim. Dobro, ako bi Jelena ne bila... Ali ne zanima me ko je bio, to je moje. Dobro, izvini, malo. Ništa, okej, u redu, iznervirala sam se, jer to nije prvi put. Već su mi rekli drugi, treći put, meni to smeta. Nikad nisam, ovo je prvi put da sam došla, ti normalno. Vidio da ti prilazi krevetu nosa. Znaš, ja tebe gotim, ali nije u redu, brate. Ovo je prvi put da sam došla do Jelena je bilo tu. Ma ne zanima mene, Anđela, ko je bio tu, to je moj krevet. Dakle, pravo neko, zamisli da dolazim kod dečije krevete i da otvaram neke stvari. Znam i stoji, jebote. Znaš što to liči, jebote, umate. Znaš, nije u redu, majke, mnogo sam se iznervirala. Znam, izvini, nisam tako mislila, nego Jelena je bila tu u tom fazonu, pa sam ja rekla, uzem jednu čokoladicu, ništa, Ferrero Rocher, jedno sam uzela. Nije, problem da, Anđela, da si uzela, Dera, ja bi ti kutiju dala. Ma znam. Samo me pitaš, brate, to je to. Okej. Okej, nisam uopšte mislila ništa. U redu, samo to nemoj da se ponavlja. Nikad u životu ti nisam ništa ni uzela, znaš, samo da tu uvijek pitan kad treba nešto. U redu, dobro. Tako da nikad ovako nisam. Molim! Ajde bre. Što si rekao? Da nisam videla da mi prišla krevet. Da nije problem čokoladica, da bi ja dala celu kutiju. Što ti rekla? Pa nisam tako mislila. Nije problem, ja bi ti kutiju dala. Pa ti priznala da je? Pa nisam tako mislila, bila je Jelena, to nije problem to. To je bilo. A ti priznala je? Nije problem. Znači ti dođeš, pitaš me, ne radi se, jebem ti jednu čokoladicu. Ja ću kutiju da ti dam. A pitaj me, kao tako ti pravo da priđeš bilo ko mom krevetu. Sad bi se ja dođem kod tebi kao otvaram. Evo! Miću! Gdje je bilo? Miću! Ma ne znam ni šta se uzima. Ne gotim te stvari. Pitaj me kad ja nekom nešto nisam dala. Baš sam sad pričala. Ja rekao nikad se nije... Šta kaže uzim? Ajmo, kapi ja! Mene to ne zanima, ja takve stvari ne gotim. Ma ko te jebe, to su ovi što ih ti gotivi. Treba te kradu. Ova mala uvek priđe i ovak za kosu ti uzima. Bila ti tu ne bila. Dakle, hrabrost tolika, brat. Ja mene boli kurac, ja nisam normalna. Iskukuliram se... Prebaciš. Ja moram ti kažem, brate, ajde jednom drugi put.